Eto, dragi naši, dobrodošli u naš današnji video. I vlog do rebra. Tako je. Idem na redovitu kontrolu kod neurologa. Da, nema EG-a, nema ničega. Samo je pregled. Da, i šta drugo reći. Eto, mi popravljamo stare videe koje nam je naš dragi kanal rekao da imamo autorska prava, ali dobro, ništa strašno. Sad je kod mene velika mašina i ona brže guta od laptopa, pa ja nema ono praktički sat vremena po videu i nije ništa strašno, ali eto, mi nastavljamo dalje snimati i raditi sve. Eto, kao što ste vidjeli jučer za Petrovu bolnicu. Eto, šta drugo reći. Možemo birat bolnicu koju hoćemo. Da. I sad ćemo vidjeti, eto. Ja ću se još do kraja trudnoće malo raspitivati. Ali mislim da ću po svemu, makar mi je ili Zajčeva, ako bude dozvoljavala da ide pratnja unutra, ili Sveti Duh. Dakle, mi je Sveti Duh malo na drugoj strani grada. Pa gledaj, ako gledaš, možda i bolje tamo. A sad, eto, to tebi prepuštam. Gdje hoćeš? A ćemo zvaćemo Sveti Duh. Može, da. Pitamo. I zvaćemo tri bolnice, pa ćemo se odlučiti. Koja bude. I zvaćemo sestre Milosrdnice. E, one su u teškoj rekonstrukciji. Onda ništa, onda. Mi se možemo probat, ali. Ne, onda nećemo. Bila je riječ da i tamo nešto. Ali možemo probat, možda su kod njih druge vaći uvjeti. Možemo probat, pa. Ako kaže da, naravno, onda zašto da ne. Ali ono, zašto bi propustili ako možemo. Možemo vidjeti. Pa garaža, da. Možemo probati, sad ćemo vidjeti. Ako oni kažu, naravno, nema tu nikakvih problema. Porođa ide u spratnju, onda zašto ne. Dobro, da, znam da ćemo ti, pa ćemo se odlužiti. A najvjerojatnije da ću se ili za Zajčevo odlučiti ili za Sveti Duh. Pa da. Tako da. Tako da. Dakle, Zajčeva mi je po mjestu stanovanja bliže. Ali vidjet će mi. Pa gledaj, ja to i tak odpeljam sa taksijem. Sad ne znam kak stvari, jer ja sam s tobom cijelo vrijeme, pa sam ono dve do ve s tobom u bolnici, to ne znam. Stvarno mi tu niko ništa o tome nije priča, ili ja idem doma. Ako idem doma, meni je još bolje, jer ću moći otići po nosiljku i po sve stvari što treba. Da. O, prijatelji, to se tako. Da, se tako ne radi. Ne, da ga drži na gasu. To se tako ne radi, ali dobro. Troši bez veze naftu. I tako, eto. Mi smo rekli svoje. Da. Eto, mi ćemo se javiti prije ulaska u Zelenu zgradu, naravno vremena imamo još sat vremena, ranije smo krenuli, pa on rekao... Evo jednu kamiona, upravo se stavio. Rekao, ako bude prije gotova, dobro, ako ne, nikom ništa. Kiša nas je malo pozdravila, ali zna da ništa od toga neće biti. Da. I druga stvar, idemo još do Name, moramo kupiti novu peć, naravno ja ću je kupiti, jer imam više sredstava i kužim se u to da ne kupimo mačku u vreći, a ova je već svoja otpjevala, tak da ono. I onda bi možda najvjerojatnije odmah iza pečke išla jedna lijepa mikrovalna. Da, budemo vidjeli kaj će. I tako. I kako će to sve skupo ići, nećemo se sad pretrpavati tehnikom i to sve skupo. Pa gle, ali moraš imati da dobar život, one aparati koji... Pa da, znam. Mikrovalna ti dobro dođe. Znamo za podgrijat nešto. Za jelo, kuće, zašto bi stalno drmala po plinu i po... Struji ako ne moraš, metneš u mikrovalnu na 15 minuta i zdravo. Samo moramo naći pravo. I to je to.
A mi se ljudi ki vidimo. Pred zelenom zgradom. Da. Tako je. Eto nas pred zelenom zgradom. Tako je. Uskoro, evo sad ćemo vam pokazati. Eto, kaže Gordon da moram pokazati, pa moram, samo malo. Kao što vidite. To kao što vidite, što je rekla moja supruga. Pred zelenom zgradom smo, sad ulazimo u tu zgradu. A mi se vidimo u... U sljedećem videu. Dobro jutro, Gordana, Gordana, počinu uzrujavati. Ne, ne uzrujavam se, samo kažem. Ovo je to kažem. Evo, dobro. Nema da već. Evo vidite gdje sam, čemu sam. Da. I već je dobila svom živac, jedno je tlako za to da. Ma nisam, zezo vas. Čekaj malo, pazu ti maska s motor u tijena mjestu. Pa mogu se mi daš kvačicu za već. Ja sam doktor. Da, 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 to trebaš... Ovo je doktorica ginekologije. Aj, što ti? Ne, ginekologica i anesteziolog. Ne, što ti? Ne, da, pa daj. Anesteziolog. Već dobro je sredino. Došlo. Radiš? Pa to ti je onaj... Žimba. Ovo je to vidiš. Ništa vidite ki mi dalje čekamo i čekamo, ne znam da kad ćemo čekat. A i dalje sad ti sam naručila, a to obično. Da se neko zapravo skriti do 12 do 1. Ništa se dobro. Ništa vidimo se. Ti se prijavljamo. Je li ovdje bankar? Ne. Nego? Sve što vidiš na sađa. Dobro. Ništa, vidite, mi se vidimo, evo vidite da smo u bolnici i to je to. Da se vidimo, pa vidite, još i dalje čekamo. Bili smo dolje na kafe aparatu. Goga je uzela umjesto čoksi kožu. Dobro, uzela je meni. To je veliko iznačenje. Eto, jedan video objavljeno putem mobitela. I da, mislim da će malo video izgledati drugačije. Jednom YouTube samo ruši. Zbog autorske prava. Da. Ali dobro. Pa će malo video biti bez muzike, a mislim bili su dosta sa muzikom. I tako. Pa ćemo vidjeti kako će biti tagla i eto ga. Ako gdje je dosadno, evo, moja supruga je fako dosadno. Evo eto, ne znam kaj bi samo sa sobom radila. Eto, dosadno je. Vidite koja je dosadna. Spavim se. A tebi se spavim, ti bi se uvijek spavim. Da. Evo vidite, i sad će zaspit. Evo je, već spavim. Ovo će to biti za nos. Kaj? Ti će to biti za nos. No, hoću da, ne. Neće da biti nije za nos. Eto da. Skoro smo, sad mi čekamo, ne? I čekamo, i čekamo, i čekamo. Čekamo da vlak to će. I tako. Evo vidite kako gleda na radu. Čačka nos. Svrme mi nos, ne čačka nos. Pozdrav. Kaj si? Niš. Mila moja. Eto vidite kako radimo. I da, na rebr su počeli pomalo gati svjetla. Tak da znate. Koji dolazite u zelenu zgradu.
Iza nas ima svjetlo, ali i tamo ispred nas nema ništa. Kaj šutiš? Pa kaj da kažem? Ne znam, nema kako. Kaj radimo, ko te pregleda? Pa, ako ne bude kiša, otići ćemo do Name i idemo gledati peć. Pičku. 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 Pičku, pičku. Pičku. Dva uha si dobio... Zecija... ili ko pomeranac. Ti si... Zeko mrtve pić. Ti si... Ne, ti si, nisam ja. Ti si Zeko mrtve. Ti si mi dežuro. Ti si Zeko mrtve. Ti si Žabac. Ti si Zeko mrtve. Nisam ja. Tebe ću dogodim na maskembalu maskirat u zecu. U zečicu. Da, da. I tako je, neki moji, eto, živamo, čekamo, i tako. Ja, gorda na lijevo. Da, prevodi kaj radim. A, da. Volim te, da. Ja tebe. Au. Da. Šta je? Ništa. Šta je bilo? Dobro da ga prdneš. Nešto vidjeti, vidimo se. Eto, dragi naši, mi smo gotovi sa rebrom. Poslije poreda. Jedno, dva, tri mjeseca iza poreda ću opet nastaviti na kontrole. A sad i doktor je rekao da uz tablete i uz sve mogu normalno dojiti dijete. Samo je naglasio da trebam normalno spavati i redovito, da, ono kako treba, 7 sati, 8 sati odspavati. I popodne ćeš odmarati također, da. Da. Bićeš sa mnom na krevetu, ja ću se lati na kom. I to je to. Eto, a mi sad idemo, ako... Do Name. Kaj, jel idemo do Name? Idemo do Name, pa ne pada, mislim, pada kiša, ali ne pada ja prejako. Pa sam mislila da će to puno... Da. Struštiti ono... A mi, eto, šta drugo reći, mi idemo do Name. Patit će do Name, vidjeti tu peć, pa ćemo vidjeti šta ćemo... Da. ...podlučiti. Da. I mi se vidimo. I da i danas zovemo za... Sveti Duh i da pitamo da li smije u pratnju ovoga ići u, opet, u salu kad ide. Ali kako ćeš me najaviti? Da li, pa kažem općenito, sad govorim, da li smije u pratnji ići općenito sa trudnicama u, u porodnu salu. Da. Kako bi rekla to, ne znam, u rodilište za porod. Eto. Sad drugo reći, eto, da možem... I dobili smo i na jednu ruku i od doktora potvrđeno da idemo na Sveti Duh. Da, eto ga, ništa, mi se vidimo na Kvatriću, ljudeki. Da, vidimo se. Pozdrav, dragi naši. Da. Idemo u Namu. Jeste, idemo u Namu. Odi tu s ove strane zida, jer je ovo pred doma da se ne bi povezla. Eto da se idemo ispod Maksimirske ceste i tramvajske pruge. Da. Idemo u Namu vidjet peć, pa ćemo vidjeti da ćemo je kupiti ili nećemo. Vidjet ćemo šta nam nude. Kao što sam rekao u samom jednom videu, mi smo na Rebru, da ne kupimo mačka u doći. Da. I to je to. Sad ćemo pogledati, dobro ćemo se razpiješ sa goni. Nam ponudili šta ima? Pa ne, možeš sama pogledat, ali znaš kaj najbitnije? Isto koji na moje pečki što se je izbrisalo one brojeve. I onda ne znaš šta je šta. Šta ti vrijedi šta je dobra pečka kad se brojevi izbrisali. Sad moraš uvijek moraš... Eto meni natrag. Da, eto, supruge nazad i uvijek moraš znat. Gdje je šta?
Da. To je to, evo nas u... Bili smo u liftu 1, sad smo u liftu 2. I sad izlazimo van. Da. Eto, ajde godili. Čekaj, godili. Aha. Čekaj. Sad ćemo vidjeti šta i kako. Eto nas pred namom. Da, evo, zašto smo iz lifta. Da, a mi se... Mi idemo vidjeti pa se vidimo. Tako. Da. Pozdrav. Natrag. Eto ga. Upravo smo izabrali peć. Da, vidjet ćete i sliku. I sutra dižemo pare i kupujemo peć. Da, sutra će dignuti novce te. Zapravo to ćemo riješiti za bankom. I to je to. Eto, šta reći. Nova peć stiže uskoro i da. To je to. Platit ćemo sve što treba i hvala Bogu ja imam čovjeka, servisera koji ako još radi, ako nije u mirovini, koji će nam to doći riješiti. A mi se vidimo, a mi se vidimo u idućem videu. Da, jako pada kiša. Da, jako pada kiša, kao što vidite. Pozdrav. Pozdrav.